Očekujem jednu brzu igru, izrazito brzu igru, jednu košarku koja se igra u tranziciji kako odbranbenoj, tako i napadačkoj, i mislim da će sve reprezentacije insistirati, ali ako ne sve, onda sigurno španska, sigurno američka, ali moja je neka isto ideja da i mi ubrzamo našu igru, naše rešenja, razmišljanja, adaptaciju na takvu košarke. Očekujem jednu dominaciju malih igrača i njihov talent koji je uvek sve prisutan, ali jedan atraktivnu igru, malo visokih trojki, znači cela jedna ta spoljna linija koja je ubrzala i recimo kako mi volimo svi da kažemo, svi su kečevi, svi su neki kreatori igre, svi znaju sa loptom da odigraju i to je otprilike neka razmišljanja generalna, onako prva kojima bi mogao da pričam. Atletska spremnost američkih igrača je apsolutno dominantna i tome treba da teže sve ostale reprezentacije. Sigurno će biti vrhunsko atletski spremni Argentinci, Brazilci koji su javno se deklarisali kao da idu na osvajanje medalje. Obe te ekipe imamo u našoj grupi. Francuzi koji su uvek atletski fenomenalno spremni. Mislim da je to jedna tendencija i neophodna adaptacija svih nas koji se bavimo strukom u odnosu na igru.